Poruka predstave, da krenemo od poslednjeg vašeg pitanja, poruka predstave je ona koju će publika sama da otkrije gledajući i tumačeći predstavu na svoj način. Dakle, to prepuštam publici, a naše je bilo da mi napravimo predstavu, da je lepo odigramo i da to plasiramo i pošaljemo sa scene poruke koje publika može da čita na raznorazne načine, zato što je ova predstava slojevita, groteska je u pitanju i može da se čita na više načina i u više slojeva. Tako da mislim da smo dali jednu energiju, jedan impuls prema publici i nadam se da će publika to dobro razumeti. Neko ako nije shvatio odmah kad stigne kući, razumeće i shvatiće šta je gledao i o čemu se ovde radi. A ako smo uspeli da izazovemo nelagodnost kod vas novinara i kod publike, onda je ova predstava postigla ono što je i trebala da postigne, a to je nelagodnost.